Hvala ti što si imao slobodu iz lampe. Iz kakve lampe? U znak zahvalnosti ispunit ću ti tri želje. Strava. Koja je tvoja prva želja? Želim da se Jasmine loži na mene. Znači hoćeš da budeš bogati princ? Ne, hoću samo se loži na mene. Pa to sam i rekao. Zašto si tako površan? Nisam ja površan, to je njen ukus. Okej, onda želim da ti izgledaš kao Jasmine. Zašto bi želeo tako nešto? Pa eto, ti nisi površan lik, još ako izgledaš kao ona, još mi ostaju još dve želje. Sve je taman. Aladine, molim te. Tišina, kurva.